ali je bio jedan od poručnika da ti ne znam, pada. Beži, nemoj ulaziš u kazan. Idi pođi par koraka. Ti, sa... Ne, ti, ne. Kreni to. Bravo. Vašo, gdje si, brate, šta radiš? To. Opa, ja sam mislio drugačije. Da, ti baš kratko nešto. Ne lazo. Dobre. Pa ne znam. Hoćemo još jednu. Tu ovako samo da stavim. Ili preko nje stavi, pari te... 10 sekundi. Mislim, preti ono tribe. Što nisam? Ajde, bre. A ti pozdrav, što pozdrav. Pošlo bi 10, to će mi pali. Nije. Su 10 minuta. Nisam ga prosekao. Ba, sas, ti si video pustio? Ma, idi.